Pošli nam svog duha da nam tvoju volju javi. To je molitva. Novel, puno hvala za predivnu pesmu koja je i mene i sve vas pripremila za Božju reč i za poruku ovog subotnog dana u svakom slučaju. Sada već pokojni, a inače slavni propovednik John Henry Jowett je jednom kazao sledeće. Ako jedan propovednik treba da govori celi sat, a ja neću govoriti celi sat, nemojte se bojati, ili 40 minuta, nadam se da neću ni 40, ili 30 minuta, a ne može svoju propoved da stavi u jednu običnu rečenicu, taj nije zaslužio da propoveda. Da sam ovo ranije čitao, verovatno bi neke moje propovedi bile drugčije, kraće, ali moja današnja propoved može da se stavi u jednu rečenicu, možda sam malo kasno ja ovo ukopčao, a ta rečenica bi glasila ovako. Prava veličina hrišćanina se otkriva u njegovom stavu. Znači, stav koji zauzima jedan hrišćanin pokazuje koliko je on veliki kao hrišćanin. Stav, ponašanje, kako se postavimo. I ja bih želeo da uz Božju reč i neke biblijske primere o tome razmišljamo. Ako razmišljaš da ćeš biti veliki zahvaljujući onome što si postigao, a gajiš i zauzimaš pogrešne stavove, ti si u strašnoj zabludi. Uspeh nije ono što odlučuje, već stav koji se zauzima. Veličina se pokazuje u mirnom duhu poniznosti i praštanju prema onima koji su oko nas. Stav hrišćanina pokazuje koliko je on duhovno sazreo. Biblijski primjer koji sam uzeo od početka za ovu moju propoved je Josif iz Starog Zaveta, iz prve knjige Mojsijeve. Mojsije kao pisac, verujem da nije uzaludni slučajno potrošio skoro 14 poglavlja i to posljednjih 14 poglavlja svoje prve knjige Mojsijeve, da piše o Josifu. U stvari, Josif nije bio neko super ljudsko biće. Josif nikada nije hodao po vodi, bar mi ne znamo, bar za nama to nije zapisano. Krug kojim su umetnici obeležavali svece oko njihove glave nikada nije bio stavljen iza i oko Josifove glave. Bar meni to nije poznato. Koliko nam je poznato, Josif nikada nije učinio ni jedno čudo. Bar nije zapisano. Svakako, Josif je upadao i u probleme u svom životu. On nije bio nedodirljiv, izvajani, plastični svetac. Sa Božjom pomoći on je snivao, a i tumačio neke snove. Ali Josif nije objavio ni jedno proročanstvo, koliko nam je poznato. Josif nije napisao ni jednu svetu knjigu da je ostala za nama, za nas. Pa u čemu je onda Josif bio tako veliki? Josif je bio veliki u stavu koji je zauzimao. I da to potvrdimo, idemo zajedno u prvu knjigu Mojsijevu, 45. poglavlje, gde se otkriva njegov stav i otkriva se i tajna za njegov stav koji je zauzeo. 45. poglavlje je dakle poglavlje u kojem se Josif definitivno prikazuje svojoj braći
i zauzima stav, što je vrlo odlučujuće za nas i kao pouka za nas. 45. poglavlje i čitamo od 5. do 9. stiha. Josif se pokazao svojoj braći, šok je nastao u prostoriji, nije bilo publike, bio je on i bili su oni. I onda Josif ih gleda, oni su još uvijek u šoku i Josif izgovara reči. A sada nemojte žaliti, niti se kajati što me prodadoste ovamo, jer Bog mene posla pred vama radi života vašega. Slušajte Josifa i gledajte njegov stav koji zauzima. Jer je već 2 godine dana glad u zemlji, a bit će još 5 godina gdje neće biti ni oranja ni žetve, a Bog me posla pred vama da vas sačuva na zemlji i da vam izbavi život izbavljenjem prevelikim. I tako, niste me vi opravili ovamo, nego sam Bog, koji me postavi ocem Faraonu i gospodarem od svega doma njegova i starešinom nad svom zemljom Misirskom. Vratite se brže k ocu mojemu i kažite mu, ovako veli sin tvoj Josif, Bog me je postavio gospodarem svemu Misiru, hodi k meni, nemoj oklevati. To je tekst. Na koji način Josif pokazuje zreli stav, veličinu u svom stavu i u svom ponašanju? Kako možemo to pronaći iz ovih nekoliko stihova? Možda ste zapazili neke detalje, ali ono na što bih vam ja obratio pažnju, to je Josif je zauzeo pravi i veliki stav jer je Boga stavio u situaciju. Braćo moje i sestre, potpuno se menja situacija kad Boga stavimo u nju. Bez Boga ona može biti razlog za oholost, za gordost, za samouzvišenje ili za obeshrabrenje, razočarenje, ali situacija u kakvoj god da se nađemo, ako u tu situaciju Boga stavimo, odjednom to stavljanje Boga u situaciju nas čini zrelim hrišćanima. Kakav je bio Josif? Stav će biti ispravan ako je Bog u slici, ako je Bog u situaciji. Naravno, to je izazov. Recimo, vidite kako to Josif Boga stavlja u situaciju. Kaže, nemojte da žalite, niti da se kajete što ste me prodali, jer Bog mene posle pred vas. Znači, situacija je bila vrlo teška, oni su ga prodali, oni su hteli da ga ubiju. Ali Josif odjednom stavlja Boga u tu tešku situaciju i odjedan put je njegov stav kakav? Odjedan put je njegov stav zreo. Josif je zreo čovjek, Josif je pozitivan, Josif ima stav koji je nastao zahvaljujući tome što je Boga stavio u situaciju. Da li možeš to da učiniš danas? Jeste da je izazov, ali jedino rješenje je da zauzmemo pravilan stav. Bez Boga u situaciji u kojoj smo, mi možemo da budemo ili oholi i gordi, ili osvetoljubivi. Kakav je mogao da bude Josif da Boga nije stavio u situaciju i da nije kazao, pa Bog je ipak mene vodio. Ipak je ovo Bog prisutan. On bi bio osvetoljubiv, on bi imao jedan nadmeni, oholi stav, njegova uniforma, njegov prsten na ruci, neka njegova kruna na glavi. Sve bi to stvaralo jedan loš, odbijajući stav. I Josif će to ponoviti u 7. stihu. Bog me posla pred vama. Bog, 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 4 puta u ovih nekoliko stihova. Što je poruka za mene i za tebe. Bićemo zreli hrišćani i imat ćemo pravilan stav ako Boga stavimo u naše situacije.
Oko 25 godina kasnije, otac Jakov je umro i braća su uplašena. 25 godina je prošlo i oni su se stalno pitali, hoće li naš brat Josif i dalje da zadrži taj zreli veliki stav? Možda on to radi iz pažnje prema ocu da ga ne povredi. Ali kad je Jakov umro, šta su odjedan put braća predosetila i pomislila? Sad će Josif da pokaže jedan drugi stav. Je li tako? Ali kakvu situaciju imamo i kakav tekst imamo, to je u poslednjem 50. poglavlju i tu se skoro završava prva knjiga Mojsijeva. Braća Josifova su izmislila priču i poslali su poruku Josifu i kazali su: naš otac Jakov pre nego što je umro ostavio jednu poruku za tebe. Da li je Jakov to uradio ili nije, ne piše u Bibliji. Možda su oni izmislili to i ne treba im ni zameriti, je li tako? I onda poručuju Josifu u 50. poglavlju: ovako kažite Josifu, molim te, oprosti braći svoje. Gledajte priču. Da bi se Josifov pozitivan, zreli stav obezbedio. Oprosti braći svoje bezakonje i grehe, što ti pakostiše. Sada oprosti bezakonje slugama Boga oca tvojega. A Josif zaplaka kad mu to rekoše. Stav. Posle dođoše i braća njegova i padoše pred njim. Poslali su poruku, a onda su došli pred njega i pali su pred njega. I sad zamislite tu situaciju. Braća padaju pred Josifa. Kakva šansa? A? Šansa koju čovjek ne sme da propusti. Da kažu, aha, molim film da se zaustavi. Jel se vi sećate onog mog sna kad sam vam ja pričao o snopovima koji padaju pred mojim snopom? Je li tako bilo? Aha, jel vidite? Aha. To nije stav zrelog Božjeg deteta. I Josif to ne želi da kaže. Umesto toga šta Josif radi? Ponovo stavlja Boga u sliku. Ponovo stavlja Boga u situaciju da bi bio kakav? Da bi bio veliki. Stav će biti obezbeđen ako Boga staviš u situaciju. Ako Boga staviš u sliku. I onda 19. stih kaže: a Josif im reče, ne bojte se, zar sam ja umesto koga? Zar sam ja umesto Boga? I onda u 20. stihu će ponoviti: vi ste mislili zlo po me, ali je Bog mislio dobro. Gledajte sad, vi ste mislili zlo. I ako ja ostanem na tome, ja neću biti veliki, ja neću imati stav zrelog Božjeg deteta. Mi vrlo često imamo problem kad zaključujemo da su neki za nas mislili zlo. Jeste imali u životu nešto slično? I onda ako ste ostali na tome, vi niste zauzeli stav, ispravni stav. Ali kaže, Bog je mislio dobro. Bog je mislio dobro. Ako Boga stavimo u situaciju, stvari će se potpuno promeniti i mi ćemo zauzeti veliki stav. Ali je Bog mislio dobro da učini što se danas biva, da se sačuva u životu mnogi narod. Ali Bog menja situaciju i Josifov stav ga ovde čini velikim. Josif će do kraja nastaviti da Boga stavlja u svaku situaciju, tako da kad dođemo skoro do posljednjeg
stiha, 24. stih, kraj prve Mojsijeve. I reče Josif braći svojoj, ja ću skoro umreti. Ja ne znam da li je Josif kao skoro najmlađi prvi i otišao, ili ta braća mogu da budu sledeća generacija njegove braće. Mi to ne znamo. Ali Josif kaže, ja ću skoro umreti, ali će vas zacelo Bog pohoditi i izvešće vas. Gledajte kako Josif nastavlja da Boga stavlja u sliku. I obezbedio je svoj veliki stav do kraja. Bog će vas pohoditi i izvešće vas sigurno iz ove zemlje u zemlju za koju se zakleo Avramu, Isaku i Jakovu. I onda 25. stih, pretposlednji u prvoj knjizi Mojsijevoj, i zakle Josif sinove Izriljevi i reče, zaista će vas pohoditi Bog, a vi onda odnesite kosti moje odavde. Bez Boga, apsolutno ništa. Sa Bogom, do kraja, do posljednjih stranica ove knjige. Kad Boga stavimo u našu životnu sliku, onda imamo stav koji nas čini pravim hrišćanima. Iz ovoga izrastaju specijalne lekcije i ja bih spomenuo tri od njih. Prvo, mesto gde smo se našli može da bude problem. I ja vam to garantujem i iz svog ličnog iskustva. I neki trenutak za neko malo ispovedanje. Ako mesto gde smo se našli u ovom trenutku, tvoja životna situacija ili moja, sad, u ovim danima, može da te sruši i da te učini nezadovoljnim i da zauzimaš negativni stav. I kad god dođeš ovde u ovu crkvu i srećeš se sa ljudima, a ti širiš oko sebe šta? Nezadovoljstvo. Evo gde sam se našao. Evo kakva je situacija. Mesto gde sam se našao. Ja sam godinama imao neki utisak da sam se našao na pogrešnom mestu. Jeste, ja vam to garantujem. I kad god sam došao u crkvu, da sam se stalno nosio sa tim i stalno imao namršteno čelo i stalno, pa evo gde sam se našao. Umesto da sam tamo bio gde je sve moglo da bude lepo i dobro, evo gde sam se našao. I da onda delim sa vama koje susrećem svake subote u crkvi neku mračnu sliku i neko nezadovoljstvo. Mesto gde sam se našao u posljednjih mojih preko 30 godina, ja sam mogao da imam na umu neke zbog kojih ja više nisam tamo nego sam ovdje. Ali me razumete, ja malo uvijeno to pričam, ali vi koji bolje znate moju istoriju, tačno znate o čemu se radi. Ali ako ja Boga stavim u situaciju gde sam ja sada, to će me učiniti da imam pravi stav zrelog hrišćanina. I onda ću vidjeti blagoslove koje je Bog izveo u mom životu, čak i na pogrešnom mestu. Jel verujete u to, braćo i sestre? Ako verujete u Boga, onda verujte i u ovo. Pre neki dan, biblijska pouka koju smo snimali, pa dolazi trenutak i moja žena meni daje informaciju i kaže 2500 gledalaca biblijske pouke koju smo snimili. Da ja nisam ovde, verovatno da mnogo šta pozitivno ne bi Bog mogao sa mnom da uradi. Prema tome, ako Boga stavim u situaciju u kojoj se nalazim, ja ću vidjeti Boži blagoslov. I ja ću imati kakav stav. Pravi stav. Zreli, hrišćanski stav kad se pojavim u crkvi, da se ohrabrite onim što vidite na mom licu. I zato, braćo moje i sestre, neka Bog skine svaku mračnu sliku sa našeg lica. Stav koji će druge da ohrabri.
i koji će drugima da da blagoslov. Situacija. Kad stavimo Boga, onda i loše mesto može da bude blagoslov. Stavi Boga u situaciju i loše mesto će biti blagoslov. Drugo, okolnosti i prilike koje su nas okružile, sa Bogom će sve to izaći na dobro. O jedan put se dogodilo da si doživeo neuspeh u podizanju svoje dece. Razumete o čemu govorim? U izgubljenom braku, u neuspehu u biznisu, stavi Boga u situaciju, iako nije jednostavno, ali odluči da staviš Boga u situaciju i onda će tvoj stav biti zreo. I onda, čak i sa lošim mestom i sa lošim prilikama koje su nas okružile, i zlo koje se pojavljuje u procesu sa Bogom će izaći na dobro. Stav koji zauzimamo je odlučujući, a on će biti obezbedjen ako Boga stavimo u situaciju i u sliku. Bog čini svaku razliku i obezbeđuje pravi stav. Ja mislim da je na neki način Isus to stavio u parabolu za koju mi kažemo da je to njegovo remek delo, njegove nauke. Koja je to parabola? Luka 15, izgubljeno ovo i ono i onda vrhunac, kažemo izgubljeni sijen. I od trenutka kad je otišao od oca, stvari su krenule loše. On u početku nije ni osetio da je bilo loše, jer imao para, imao je muziku, imao je Ferrari, a to je bila neka najbolja kamila u onom kraju na kojoj je jahao, je li tako? Ali onda okolnosti i prilika i situacija se tako promenila da je on sedeo kraj svinja i bio gladan. Svinje jedu i dok jedu čuje se ono njihovo... Ste slušali nekad kad svinja jede, kako ona rokće i kako uživa u hrani koju jede? A njegov stomak krči jače od onoga šta svinje puštaju kao glas. Biblija kaže da je bio tako gladan da je mislio da će umreti od gladi. Kakva situacija? Luka 15, čitajte tamo. I u jednom trenutku šta se događa? Taj izgubljeni sin odlučuje da stavi koga u situaciju? Oca. On kaže, kod mog oca ima hrane i za sluge i za sve, a ja ovde umirem od gladi. I odjedan put se situacija potpuno menja. Sa ocem u slici. Priča kaže i ustade i krenu ka ocu svojemu. Odjedan put se sve menja. Odjedan put je taj izgubljeni sin zauzeo kakav stav? Pa pametan stav. Pa sigurno, idi ocu umjesto da ovde umireš od gladi. Ako ostanemo bez Boga, mi ćemo umreti u situaciji u kojoj smo se našli. Ne mora da ćemo fizički umreti, ali duhovno ćemo biti izgubljeni. Nemoj to da dozvoliš. Stavi Boga u situaciju kakva god da je teška. Prevaziđi svoje rezonovanje, svoju logiku i kaži ja ću Boga da stavim, moj otac mora da uđe u ovu sliku da bi ja preživeo. Stav i izgubljenog sina koji se vraća ocu. U trenutku kad je otac stavljen u sliku, stvari su se potpuno promenile. Nekima od nas je poznata biografija Johna Newtona.
znamo po tome što je napisao neke divne pesme, kad je odjedan put se njegov stav promenio i zauzeo pravilan stav. To je njegova biografija. Jedna od najlepših koja se peva, koja je postala super himna hrišćana na velikim manifestacijama, u velikim događajima, najsvečanijim peva se jedna od njegovih pesama, kako se zove. Znate engleski svi, bravo. Čudesna blagodat. Ali ja sam čitao da je John Newton napisao jednu pesmu koja je ostala u senci njegovih poznatijih pesama. I kažu da samo u starim hrišćanskim pesmaricama, koje se još uvek mogu naći i još uvek se negde pevaju u malim, zabačenim, skoro pustim crkvama, jedna pesma. I koji Zorana danas, probao sam da je prevedem i onda sam odustao, jer je stvarno nemoguće prevesti. Kad hoćete neku lepu pesmu da prevedete, ali evo, onako, onako sklepano, sklepački, što bi moja žena kazala. Otprilike ide ovako pesma. Kako su sati kad više ne vidim Isusa mučni i bezvredni? Kad ne vidim Isusa, onda sati su kakvi? Mučni i bezvredni. Divne prilike, divne ptice i divno cveće za mene je izgubilo lepotu. Sunce usred leta sija, ali je tmurno. Polja se uzalud trude da izgledaju vesela, ali kad sam srećan u njemu i decembar je divan kao maj. Dopada mi se ova posljednja rečenica. Naslov te skoro izgubljene pesme je U njemu. Ali kad sam srećan u njemu i decembar je divan kao maj. I sad decembar i maj, znate šta? Kad vam pričam o našem sakramentu, onda i ne vidim tako veliku razliku između decembra i maja. Se slažete s tim? Ali da vam kažem nešto. Kada u decembru sedite pred televizorom i gledate Chicago i New York i Toronto, onda vidite da postoji razlika između decembra i maja. Je li tako? Poneki u Kaliforniji siti vrućine i suše i gde nema dovoljno vode, vole decembar jer tad pada kiša i sve žije je. Ali poruka je ovde vrlo jasna. Bez Boga u slici, decembar je decembar. Ali u njemu, sa Bogom u slici, i decembar može da bude kakav. Može da bude divan kao maj. Kad je tvoj stav ispravan i decembar je divan kao i maj. Uopšte nije važno koje je doba godine. Nije važno gde živiš, tvoje okolnosti ili uslovi ne znače tako puno ako je tvoj stav ispravan. Stav. Ako si Boga stavio u situaciju, kao što je bilo sa Josifom, i u dubini zatvorske pećine i na vrhuncu uspeha i slave, nema razlike. U Josifovom životu i u decembru je bilo kako? Kao u maju. Jel bi ti hteo da u tvom životu bude isto tako? Ako je decembar sa problemima, nema više zdravlja kakvo je bilo, nema više zadovoljstva, nema više radosnih trenutaka, nekako je sve postalo kao u leto kad sunce sija, a ono tmurno, je li tako? Kad Boga stavimo u sliku, onda je i u decembru kao u maju. Okolnosti, prilike, situacija, šta su ljudi učinili sa tobom i za tebe,
stavi Boga u situaciju i onda će i u decembru biti lepo kao u maju. Thomas Jefferson je bio u pravu kad je kazao, kad je srce pravo, noga je hitra. Kad srce nije pravo, kad Boga nema u situaciji, onda imamo problema čak i sa našim nogama. Znate, više ne možemo da hodamo veselo, nego vučemo naše noge. Je li tako? Fizički to može da bude i ja vam moram kazati da dolaze godine kad više moje noge nisu hitre. Ja vučem noge kad idem. Neki od vas znate o čemu ja govorim. Ali u duhovnom. U duhovnom. U verskom. Kad je srce pravo, noga je hitra. Da li je srce pravo? Malo prakse za nekoliko minuta. Ta stav je veoma važan u životu jednog hrišćanina. Ti možeš da učestvuješ vrlo aktivno u svim crkvenim aktivnostima, službama. Ali da stav još uvijek nije ispravan. I da se ne ponašaš kao Josif prema onima koji su ti učinili neko zlo. Znači, gorčinu nosiš u sebi, a vernik si. Ti možeš u subotu da uradiš sve u crkvi, ali da još uvijek je kod tebe decembar, a ne maj. Ti možeš ovu knjigu da staviš ovako i da ideš u crkvu, a onda neko će da kaže, to nije pravo mesto za Bibliju. Biblija ne treba tako da se nosi pod rukom, nego Biblija treba da se nosi ovako. I ovako možeš da nosiš Bibliju, a da tvoj stav još uvijek nije ispravan. I onda neko može da kaže, da, ali sa Biblijom ovako na srcu mora da ide i pozicija. Ne možeš ti sa Biblijom ovako da ideš, nego moraš da sagneš glavu i da ovako ideš. Jeste videli nekad neke koji tako Bibliju drže i tako sagnutu glavu imaju? Ja sam neke gledao. Sve to može da bude, ali da ti još uvijek nemaš pravi stav. Oholost, gordost, želja da se revanširaš, da se osvetiš, da podsjetiš brata svoga na san koji si nekada sanjao i usnio. U svom stilu čak i sa religijskim manipulacijama da vraćamo punom merom onima koji su nam učinili nažao. Ali, dragi moji, to nije Božji put. On nam pokazuje pravi put sa Josifom kao primjerom. Stav koji podupire, a ne odbija. Stav koji je milostiv, a ne osvetoljubiv. Stav koji je dobronameran, a ne pakostan i zlonameran. Stav koji nije sebičan, već je nesebičan. Često naše telo zamagljuje naš vidik i blokira našu sposobnost da vidimo Božji plan. Naš stav sebičnosti gura Božju ruku. I mi hoćemo da bude po našem, a ne po Božjem. Mesto gde se nalazimo, situacija u kojoj sedimo, postaje mučni zadatak, decembar. Sa Bogom u slici. I decembar može da bude lep i prijatan, kao i maj. Kad sam srećan u njemu,
Srećan u njemu je naziv one pesme Johna Newtona. Onda iz, samo onda je decembar lep i prijatan kao i maj. Amen.